prodavnici, da se malo dotaknemo, rekli ste da ste ranije imali. Yes. Živjeli ste vi od toga, jel tako? Ha? Moglo se i zaraditi u tada u prodavnici. I to nije malo, lijepo bilo. Plus ono sam ja radio u firmi, radio senat. Matera je najnepismena. A ona dođe u prodavnici, ona radi u prodavnici, to kao da ima srednju školu. Ona je tako, ja onda snaha, ona, kod će su bile, a mi smo na poslu, ja kad dođem s posla, ja sam u prodavnicu, ono nabavim robu i tako. Bilo je lijepo, mislim, nije loše bilo. Znaš ti kako? Ima sve svoje, stoji, ako ti imaš lijep dogovor i ako se slažeš lijepo sa porodicom, ja, sa djecom i to sve, ja nikad ništa nisam uradio i danas ne bi uradio. Rećemo, bez mog senada, da njega ne upitao. Da li bi bilo dobro ovako ili ovako, ali neće ni on bez mene. I zato te kažem, od toga momenta kad je on prirastao i armija i srednju školu završio, šta ti ja znam, bili smo uvijek uz dogovoru. Nikad nismo bili, rećemo, da ja kažem što ti to ili ovo. Ne, dogovor je najbolji. A stara je poslovca kada je dogovor kuću radi. Jeste. Dogovor kuću radi. A djedo, je li se u vaše vrijeme tako, naprijed vaš otac, da uvaži vaše mišljenje? Pa ja oca nisam zapamtio. A niste. A majku sam zapamtio, ona je umrla 60. kad sam došao ja iz armije, 59. Nakon godinu dana moje, kad sam ja došao iz armije, ona je umrla. Dobro, već imao sam majku, imao sam brata, on se odijelio, dobro bio. Samo dvoje, jednog brata, jel? Jednog. Imao sam više njega, to je pomrlo. To je, znači kako je prije bilo. Ja sam 13. po redu od djece. Ali prije nije bilo, hajde ti doktoru. Razbolio se, umro, nema ga, hajmo dalje, ide. Tako je to bilo. Znaš, i kad pitaš, ba, umro, gdje? Hajde, ba, kaj neka fabrika zdrava, bit će proizvoda. A, tako za dijete da se kaže. Pa tako su, pa zato se to radi. Pa prije ljudi imali po 6, 7, 10 djece. Ljudi, nas dvoje i... Jes, i čaman, ja. Una kažu kapa. Ne možeš kaži mi ovo. Tako je to, dobro je to sve. Misliti. On je sve nama snimio. Nas sve je on snimio. Djedo, da vas pitam, kako je bilo vaše djetinjstvo, pošto evo rekli ste mi da ste odrastali bez oca, samo sa majkom. Ja, otac je 41. godine, ja sam imao svoje 3-4 godine, nisam ga zapamtio. Švabe su ga ubile. Ja. Te prve godine kad Švabe došlo ovamo, 41. tako će biti nešto. Pa eto, znaš kako je taj dječji život i kako se prije živilo, ja imao bih dosta puno da pričam o tome, da je bilo dosta patnije. A šta onako najviše pamtite, kako? Jer bilo možda... je siromašno, bilo je, ali nije samo da je kore, nego svi smo takvi bili. Pa onda dođe ono drugi svjetski rat, pa tamo imamo, samo nisu oni bili kao sad da se recimo, pokrio narod, pobio i šta ti ja znam, nego uloču. Bio je rat, Da. I onda šta je bio problem kad je bilo posle rata, da nas je dobro bilo. Imao se učinjem soprat, imao se pravo ono, onda nisi imao ništa. Pa životinja je znala da te kolje, noć ne mene spavati, nemaš gdje. Bilo je to, bilo je malo teško. Kad je sve to, što kažu, eto, škola, ovo, ono, odrastao sam, pa daj, kod kuće, ta, hajmo posao, armija. Pa ta mami je bilo ono, eto, da se živi lijepo, u tome ovo đubre ponovo ispade sad. Ali hvala Bogu, dobro je. Šta nije dobro? Što nismo, rećemo, djeca i mi, rećemo, da smo zajedno, da. Jer ostali smo željni djeci. Što je kada ovdje žena, ostala sam žena, ti unučali, preunučali, nisam se i namilovala ni malo. I da ja zovnem viktim, hej, to sve. Ali dobro, taki je slučaj, pa eto. I ja kažem malo prije, kad sam rekao, hvala Bogu, vrlo je dobro ovo što imaju sad ovaj telefon, pa se makar vidimo tako. Da, i čujemo. Pa dobro, oni dolaze redovno, ali samo ova je korona zaprkala. Eto, 2 godine, sad će biti u avgustu, da nisu dolazile. Sad se nadaju da će doći, pa ako Bog da. Ove godine je malo popustilo sve pa, to tako mjere i otprilike, sve i bit će ako pa, Bog da i bolje. Ko što ja, rekao ste, evo vakcinisali smo se svi skoro, pa, hajdi više. Eto, mi idemo utrag današnji dan opet u drugu. Pa, dobro je, hajdi ba. Dok se radi, hoda, jede se, dobro je, nije loše. A djedo, malo onako kad ste bili momčić, kako je to tada bilo? Je li bilo već tada lakše kad vi ste već bili u snazi, možda ste počeli tada raditi? Znaš šta? Da raditi možda sebi. Ima nešto
jer tada je taj sistem života bio vrlo, vrlo, rečemo, loši, nego, kaže, danas loše nije, danas je dobro. Ako nema od posla, ima dalje, ima neđe, to dobro. I živimo svi danas dobro, jedemo dobro, imamo naša dobro leći, imamo se čijem pokriti, imamo obuć, imamo sve. Dok ja, kad sam prvo odijelo uzeo, kao momčić, to burazer mi radio na hidrocentrali Dvorničkoj, pa bilo neke one tačkice, bonovi, pa on meni kupio odijelo i kupio mi cipile. Kada sam obukao, kada sam ušao svak, ono, pričam, pilao, da. Bio dole u zvanim Hajdarovićima. E, ovako me, sapio tako, hej, kao da sam ja kralj, jebot. Kako na mene odijelo, neko kocka se odijelo. Pa sve to izbrečilo očima, šta ti je? Jer nije toga bilo? Nije. Pa dobro, to je odmah posle rata, znaš kako mi koji smo bili ta omladina svoje 15-16 godina, 50 i neke godine. Pa hajde, kad se počelo raditi, malo je drugčije bilo. Normalno, primiš platu, tamo vamo, nešto kupiš, dotoriš tamo vamo. Bilo je drugčije, normalno. Koliko ste se godina zaposlili vi onda? U 16. Oh. Ja? Odmah znaš. Jeste. 53. godine sam zaposlao 37. godište. Moram da vas pitam, jel vi pamtite kao što neki naši sagovornici pamte gdje su utrošili prvu platu ili šta su sve prvo kupili od plate? Znaš šta? Neki pamte, pa opišu nam sve. Znaš šta ću ti kažem? Prvu platu, mati je bila živa. Donio sam je materi. Kupio sam nakon nekih stvarčica, a ostavio sam sebi i kupio sam mene cipele. Jer nisam imao cipele, imao sam opanke i čizme gumene. Onda imao cipele. Kupio sam lijepe sebi cipele. I mislio sam da će me mati ruči, ali kad sam došao, ona kaže, neće se kupiti, neka imaš. Neka, znaš, i starina, neka imaš. I tako, eto. I onda, tada sam počeo da pušim. Haj malo cigare, pa haj malo ovo. Pa. I tako da je to eto teklo, ali dobro je, mislim, kažem, dobro je. A nikad nisam, rećemo, dok je mati bila živa, ja platu primim, ja nesem mati, ona odmah, joj. Vašoj supruzi, jel da? Snao, evo, i ostavi, zašto bude trebalo neki mamo. To je tako. One su se, znači, slagale i poštovali. Pravo. Kada se moj senad oženio, ja platu, senad matura, matura, snaj, bum. Snao, ostavi gdje hoćeš. Ali imam kome? Imao sam kome, da. I ja kajem danas, i opet kažem, i danas sam rekao. Jer nije bila da uzmete pare da rastu kuće, kaže, hoće ovo da kupi, hoće ono, neđe da dam ja nekome i to se, ne. Nego znalo se, još onaj spoviće, hej, ne mene tako, mati, more, ovako, hajmo. A ja, pogotovo se nami su uvijek, mislim, zagovarali to sve. Ja sam imao onda, tamo mi je bila koncelarija moja. Aha. I imao se nam ležaj tamo, je prozor. A vam je bila prodavnica, gore je bio magazin, ovdje je bila garaža. Tako da, lijepo mi je bilo. Pravo li. Evo sad sam primitila iz razgovora, rekao ste nam, kada ste počeli da radite, počeli ste da pušite, a danas ne pušite. Kako ste se, kad ste se manjili cigareta? Lijepo, eto, pa rekao ja, čuo što sam rekao. A nisam ja čula, ja sam... A nisi, ja sam 53. počeo pušiti. A 2006. je prekinuo, 53 godine ja sam pušio. I ušao sam utrudno nekim poslom, ušao sam nedavno u dom zdravlja, imam i dole gospoda nama kao Zezulfo Moćinović, on je glavni kardiolog, šef, on je kardiologa i internista u domu zdravlja. Još sam kod njega, idem on na stanicu, autobus ima odmah ispred doma zdravlja, za Živince, tada smo bili u Živince, to 2006. I ja zapalim cigaru i ono zima, januar mjesec 17, ono cigaru klap, ne pušiš, stavite više. I kako sam onda prekinuo i da znam, ne pušim više i gotovo. Sami sebi rekli da sam i sebi. Gotovo. Znači. Ovako što pričam, neću da pušim više. A kakav je bio rat? Pušio list. Na beri, na ane one i šta ja znam, neki trava pa zapali i ovaj, mili Bože, dobro je, ne punjera. Nisam stila prekinjen. A tada sam prekinuo isto koliko, jes bilo teško, jes, ali je dobro. Kasnije dobro ispala. Odrazilo se je dobro. Da. Dobro se odrazilo. I na zdravlje i sve. Sve. I eto tako. Rekli ste nam ranije, iz prvog razgovora smo saznali da ste radili i na građevini, u trgovini i kasnije kao skladištar. Kad bi mogli praviti poređenje, da li vam je neki od tih poslova bio draži, koji biste možda ponovo od njih radili ili ne bi nijedan nešto bi sasvim četvrtu? Kad mogu da budem mlad,
I da je nekadašnje ovo vrijeme, da. Najbolje biti konobar. O, što konobar? Ja završio sam ja i ugostiteljsku i trgovačku. Mm. Posle toga svega išao sam, najviše završao u Gračanici. Ozbiljno, a tamo? Tamo sam išao. Imao sam jednog dobrog prijatelja Srbinje iz, iz Kravice, neki cvjetni držao kafanu. U medlje god je trebalo auto i mi smo po tri dana, budemo i tri noći u Gračanici, ja sam to završavao. Nema para, ima, on ima. On kaže, ništa ima da bude, radiš. Vratio bi se leta tamo trgovini, mislim, i u ugostiteljstvu. Jer sam to navikao. Da. Jer sam to navikao, radio sam toga. Rečemo, da bi bio obezbeni vasar ovi koji smo poznavali, rečemo, trgovci ovi, rečemo, gostelji. Nije moglo... Da ja ne radim po šatrom, ma kakve to nema sile. Još pitaju, mole, hoćeš meni ili meni, ajde. I biraj kako ću vam muziku. Znači, otimali se za vas. On je normalno, ali ja tri reda stolova služim, a tamo dva konobara služe dva reda sam. Znači, vi ste ja sam mnogo tri. Vrijedni i spretni. Nema, ja idem... To idem iz stolova pucamo, ko vrijeme. Je li bilo cura tada? Nauči neka bude, ha? Cure vole konobare, kažu. Najlakše kaže... Pa znaš šta, ja sam već bio malo u godinu, sam bio i mom djecu. A, nisam znala, sam mislila da ste kao mladić, nisam... Ja vas dobro shvatila. Ne, to je bilo sad kad sam radio u pivar. Da. Ja, sad kad sam radio u pivar, to me je... Mislim, bilo mi lijepo. Kad bude najveći, ja dobijem... Rećemo, ako sada kažemo 300 maraka, on dobio po 100 maraka. I oni pitaju, pa kako mi... Troduplo vidim. Pa kaže, on tri rijeda služi, a vi samo po jedan. Ali ja okrećem, ja idem iz stolova, kada me neko tira sa kanđijom. Samo mi će mi izvolite, u mene stolca, evo mjesta, izvolite, hajmo dalje. To puca ako vrijeme, ba. A rekli ste mi, nisam vala prije radio, ni volio vala da radim u poljoprivredi, nije me zanimalo. Nije. Pa kad ste onda počeli? Počeo kad je rat se stupio, u izbjeglištu, gdje god je bilo... Je li koji... ono nužda nevolju mijenja? Nužda nevolju mijenja, tačno je to. Hašo, pa ko, po dva doloma izašlovamo, ja ona... Zemlje i posijemo koje čega. Mi nismo nikad čeli, i eto u ratištu ono bilo rato. Da. U Sivnom Hanu. Da. Znamo da odredo ko ovdje, sad evo tu dolom zemlje. Mi to izašlom, mi nismo čela budeli ni bez luka, ni bez graha, ni bez prohe, što kažu, ni... I krompira i sve to, mi to sve se nasijemo, svašta. I od tada ste nastavili? I od tada meni se osladilo, pao mi lijepo. I ja sad izgledam, non stop idem, hajde ba, jesem niko, hajde rasi. Ali ujutro prvo kad ustanemo, ja odem dole spod kuće, ja tepam onome cvijetu dole, a zvuka ovo me ovdje. A, tepate im. Pa cvijet hoće to? Hoće. Hoće. Pa vidim, a ruže su se znači. Ja mislite da mi ne znamo za to. Pa ne znam, ja... Jašta. I to kako je, ono veđa, lijepa marka, vidi kako je prazam, idu nam, a, eno, šta li ovo, potepaš im i onda odu za drugim poslom. I kad pogledaš, on sad digne glavu da vidi komu tepa i raste. Eto, to je tu. I ljepotom isto, još da vas isto kod djetu, tepaš mu, ono leži u beške, prije beške, u krevet. I ti mu potepaš, tamo mi jediš, ideš od njega, ono se diže da vidi ko je to. I raste, eto. Bome, imamo mi priča sa vama, safete mašala. Moram da vas pitam, nisam vas pitala. Imate li kakvu zgodu, nezgodu, koja se desila i sad, da se vi onako nje danas prisjetite, kažete, Bože, mili, šta me tad snašlo? Pa možda vam tad i nije bilo onako drago, a danas se prisjetite onako sosmijem. Slušaj, da vam kažem, sve se čovjeku prisjeća i dobro i loše, od početka. Ja kažem, od drugog svjetskog rata pa do danas, svašta ima čega se ja sjetim i kad su me švabe tirali kao dječaka, hoću da me ubiju, pa iščupaj se, ovako legnem u žaru i ne vidi me. I svašta se, rećemo, pa pogotovo mi smo nastavili u saobraćaju 88. 9. na 9. To je bila neka veća nesreća, je li spominjala? Je, moj to kako. Još sada smo mi, pa nis, da ste vidjeli kakve se noge još sad uzuvri. Bila je čitav. Pa doktori, pa ovo, pa ono, tako da smo se izvukli, pa u tome je rat nastao. Pa svašta se... Pa, tu smo nastradali u saobraćaju, toga se najviše sjetim. Kakav sam bio i kako mi ljudi pričaju, to je bilo u Donjoj Lohinji. Kod Donje Lohinje, prije Gračanice. Tu on ima ona zadnja krivina, pa prema hotelu. I tu naleće jedan iz Švajcarske, duhnu nas, a mi požda Banja Luku.
Prošlo, pa dobro je, ostalo se sad onaj novni čovjek koji je s desne strane bio ovako kuća. Evo ovako što mi uvaj kao ovdje stavao, on je ovako. Da. Kad sam mi ušao kod njega ga počeo, on nas je spašavao, nas iskolao. I ovako gleda, kada je resi Boga, a da bi mene resi, gdje onaj kada je što je bio kada nauka, ovako mogu je stati kao u neku vrećicu. A ja sam napao smijati i ovaj vozač, kada eto ga, to je to. Pa ko je nemoguće volike čovjek, pa kao nije volini bio kada. Pa bio sam umljena noga, ona je bila skroz van mene. Ovdje, ona je išupana bila. To su doktor vratili u doboju. Znači, dobro je. Pomalu, stop, hajde. Pa šta ću ja? Uj, pa mogu se u kovu poigrati. Mogla, mogla. Ja šta je ovaj pucak, vrijeme, bo. Do duše. Ovo sam mnogo napričao, je lepo razred. Odlična vam priča, odlična priča. Moramo vas još... Hoćemo se samo mako da nam prođu oni. Aha. Da nas neko ne pokupi. Da čovjek kroz cijeli život mora imati zgoda i nezgoda. Da. Nekako nešto snađe. E sad mi ne smijemo mnogo na to davati. Ako nešto čovjeka snađe da nije u redu, da se to uzme s sebi za... Ne, ne. Konta da to ne može biti da to ti odbaciš, da ti to izramljaš, da izgladiš. Ako bi ti izmislio na to, još će te popasti. Eto još. Jer ono što ja malo prije kad sam pričao gore, što više tuguješ i misliš, sve ti je gore. Dobro, šta ću ja? U mene se na polici nekad, djedo, svašta ti mešini, ja počnem sa unucima. Bubam ja, ponešto ovako. Kažem ja, kaže, oženili se rano, unuci. Rekao, nije bolno. Ja sam se oženio u 18. godini. 18 godina nisam imao još puni. A da sam znao, rekao, oženio se o 14. Kako bolno? Pa kako je to lijepo, bolan, ja jeste vidim. Ej, kad legneš, pa sad zagrliš, pa milina uboga, pa jedno drugom šapćete na uho. Svašta, rekao. Sve nam se poviđe, babo, djedo, malo ustavi. A znaju i unuci da se vi volite šaliti, jel tako? Pa kako, ne, pogotovo najsrednji, još na kraju ljubitelj. A koji je na vas? Koji je na vas? Najstariji malo on je. Stariji na vas? Malo ima nešto. Kaže meni, vaša supruga, kaže, ima jedan na njega, ima jedna, kaže, opet na mene. Pozdravlju, jel su komši? Da li su vas ili nas prepoznali? Možda su mene, mene, Jelekcija dolaze na ovdje kod me radio nešto. Moram da vas pitam, kada vam je Senad javio da ćemo doći, jeste li vi to htjeli ili vas je morao nagovarat? Ne. Znaš kako? Ovo je sve ispalo slučajno. Da. Jer ja nisam imao ni pojma. I kad ste vi meni javili... Da? Ne moram znači da otkud. Ja na večer priđao s njim, kažem, evo ovaj, tako je takva stvar, pa kaj jes, ja sam javio. Jeste. Rekao, mene pita, ta, rekao, žena, cura, li je stavio, rekao, da li sam ovaj, mislim, da mogu doći to da. Da? Pa kaj šta si rekao, pa da dođu, pa kaj, kako? Kaj, ja sam to javio, rekao, neka su lijepo. I joć, dobro je. Nije vam smetalo. Neka nas, je li tako, šta fali? Što? A vapu ćete, znači, već druga priča sa vama. Druga priča, znači dvije priče imamo, obje su fine, bome, a sva što smo novo dozvali, niste se uopšte ponavljali, to znači da ste kroz vaš život svašta doživjeli, proživjeli. Svašta, svašta. Znate šta, pa za mene nije nikakav čovjek koji ne proživi svašta ovakvu i dobra i zla. Ako samo gledaš na dobro, ne valja. Ako gledaš na zlo, neki si to kažu da Bog sačuva, opet ne valja. Nego, znaš, kad ti i tamo imamo... Možda malo da balansiraš. Miješaš. I pa molim, ne mreš ti. Neki kažu... Ovako prije radimo, priđavamo u pivar, u neku, pa... Ima one bijede, ba, ima one prade po pijasani, jadni, čemerni. Čiganimo. Meni isto nije, kažem. Ono bar, eno, ono, podaj im šta će da popiju. Kažu meni, joj, kako ti to kažu? Pa ne, meni su ti ljudi dragi, isto kao jedan što ima milijun
maraka sad ili eura. Jer on je čovjek i njega je Bog dao i njega je Bog racu. I šta ja imam sad da ja njega mrzim, da kažem što ja moram se ja ponosim, što ja moram, čim on je cigan ili on je prosijak, on, ne, ne. Svi smo isti. Ne. Dok se neko, samo možemo da budemo ne. Dobri ili loši, a ovako što nas se Bog tiče, stvorio, svi nas je Bog stvorio ljubi. Sve. Svi isti. Tako dao nam ono što on stio. Da. I mi moramo to da pratimo, nema drugi. Ne. Viš kako mi njega pratimo i on nas. Mi pratimo jedan naš kolega, pa on, on Safet ide unazad, da nam neće past. Ne, prijećemo mi, jel da? Safete, jesmo mi se ispričali što smo imali, da ja možda odjavim ovu priču. Da, da pozdravimo ponovo naše gledalce, smo ispričali sve što smo imali. Ja, ja. Imali još to, šta god da se doda? Ne, šta ću? To šta? Bi bilo to, dosta jel? Sam pričao, ba. Nek se za drugi puta. Hoće, može, pa ćemo opet, nastavit ćemo. Može, Boga mi. Ja. To isto sad vi kad ovdje krenete, pa sad nastavite prema Srebreniku. Tako je, ja. Ali kajte, nećete prema Srebreniku, hajmo prema Tuzla. Aha. Ja, tako ja ostavim sad, znaš, sad sam prema ovom razlika, poslije ćemo ići prema ovom dolu. Može, eto, osad... O... A sve posredamljivam sve, ko nas bude gledao, da im bude sve najbolje ako Bog da. I et, šta drugo da kažem. Ništa, hvala vam još jedan put na ovom lijepom razgovoru. A vama zahvaljujem kao televiziji koji ste došli i koji ste nas posjetili. Ovo je vrlo lijepo i da se vidimo koliko vrijedimo, koliko se volimo, koliko se pazimo i šta mora sve biti, šta ne mora. I tako, eto, ispričali smo se lijepo. Jesmo. I selam svima. Aliku, selam i dragi Safete, hvala vam još jedan put mnogo. A vidim vas ljoga. Može, vi provjerite, a ja ću naše... Gledaoce, umalo ne rekao slušaoce kako me ovaj rad na radio malo zanese, jeli ponese, pobrčim sve, pobrčim. Dragi naši gledaoci, ja se nad... O, Safete, tiše, malo! Dragi naši gledaoci, ja se nadam... Nadjača ću ja njega, ja sam glasna, pofan. Ja se nadam da ste mi uživali u ovoj priči. Ja jesam ponovo sa našim Safetom. Mi tema imamo, a mislim da noć možeš da se priča, razgovara sa njim, je li tako? Uživali smo, kao što sam rekla, ja se nadam da ste i vi uživali. I evo ja vam šaljem ponovo jedan veliki i ogroman pozdrav iz ovog mjesta, sela Grbavci kod Zvornika.